10:07, nastavljamo dalje sa programom. Pratite jutarnji program Radio Televizije Vranje. I kao što sam jutros najavila, svakako aktuelna tema ne samo kod nas, već u celoj zemlji, a slobodno možemo da kažemo u ovom trenutku i u celom svetu, jeste virus gripa, o čemu ćemo govoriti u nastavku. Moj sagovornik ovoga jutra, dr. Slađan Stanković, epidemiolog. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Mnogo se priča o virusima u poslednje vreme, posebno od kako je ovako jedan globalni zadesio mnoge zemlje sveta, to je koronavirus, pa se nekako čini se još više priča o tome i ljudi još više istrahuju od ovih, da kažem, uobičajenih tipova virusa. Kakvo je stanje u Pčinjskom okrugu? Šta za sada govore podaci? Koji virus je prisutan? Ima li uopšte virusa ovde u našem kraju? U Pčinjskom okrugu epidemiološka situacija respiratornih infekcija i gripa pokazuje neki srednji intenzitet aktivnosti. Dakle, registruje se grip i laboratorijski, potvrđeni su AH1N1 podtip, B tip virusa gripa i AH3N2 kod 5 obolelih za sada. Ono što je bitno je da je taj srednji intenzitet aktivnosti, dakle, ima oboljevanja, najčešće su te mlađe kategorije, dakle, školski i predškolski uzrast. Mi smo u šestoj nedelji, prethodna nedelja, zabeležili 561 obolelo lice od virusa gripa. To je u odnosu na petu prethodnu nedelju nešto više za četiri slučaja. Dakle, sada je virus trenutno u stagnaciji, nema taj neki rastući trend, najverovatnije zbog odsustva đaka i škola, odnosno zbog tog školskog raspusta, ali neka epidemiološka situacija u Republici pokazuje da je aktivnost gripa u visokom nekom intenzitetu, dakle u nekoliko okruga je proglašena, prijavljena epidemija virusa gripa i sveopšta globalna situacija što se tiče koronavirusa i pogotovo respiratornih infekcija, ne samo virus gripa, dakle prisutni su i ostali virusi u cirkulaciju, mnogo je više respiratornih infekcija nego samo gripa što se našeg okruga tiče, dakle sve te neke mere važe, preventivne i mere za sprečavanje širenja kako za respiratorne infekcije, tako i za grip. Dakle, mi za sada nemamo nešto alarmantno aktivnost virusa gripa. Šest pacijenata je hospitalizovano na infektivnom odeljenju, ima hospitalizovanih i u Nišu smo imali, dakle, od tuda je potvrđen jedan laboratorijski potvrđen slučaj virusa gripa. Još uvek je aktuelan period aktivnosti gripa, dakle, taj epidemijski period, negde do kraja februara, da kažemo da je negde u trećoj nedelji januara krenula ta veća aktivnost, ali to je i taj srednji intenzitet, ali to je uobičajeno za ovo doba godine. Dakle, nema nekih većih porodičnih epidemija, nema nekih epidemija u školskom kolektivu, ranije nije bilo. Znači, mi prema našim nekim epidemiološkim merilima nismo za sada stekli utisak da se prijavi epidemija na području Pčinjskog okruga, jer nešto je veća aktivnost gripa što se tiče samo grada Vranja, ali u ostalim opštinama nije toliko i kažem to što se tiče tog uzrasta preškolskog i školskog. Karakteristika ovog virusa gripa ove sezone, odnosno gripa, je pre svega visoka temperatura koja ide i do 40 i taj neki kašalj, dakle manje je tih komplikacija, manje je upala pluća, bilo virusnih ili bakterijskih, dakle prolazi sa tom visokom temperaturom uz uzimanje odgovarajuće terapije, uz mirovanje i izolaciju u kućnim uslovima, dakle 7 dana da se preleži grip. S obzirom da ste rekli da je srednja aktivnost gripa, da li to znači da do kraja februara možemo da očekujemo i povećanje broja obolelih od oboljenja sličnih zapravo gripa, od respiratornih infekcija i slično? Da li se negde očekuje taj rast? Pa povratak đaka u školske klupe može da se očekuje, znači porast broja obolelih. Naravno da ćemo pratiti situaciju, moguće je očekivati, ali naravno u svakoj situaciji ukoliko dođe do težih formi bolesti, ukoliko dođe do više porodičnih epidemija, do prenošenja virusa, dakle u kolektivima, u školama, ukoliko dođe do većeg odsustva đaka, sigurno da će pored
tih mera koje važe za bolničke sredine, zabrana poseta, sigurno da će uslediti i mere kao što su, znači, prijava epidemije, znači, ukoliko dođe do tog većeg razboljevanja, za sada, znači, nema elemenata da bi se govorilo, znači, o nekoj epidemijskoj formi gripa u našem okrugu. Posete su na odeljenju Vranjske bolnice već zabranjene, tako kako imamo informaciju, tako da je ta neka mera preduzeta. I u Surdulici, u opštoj bolnici, svuda su, znači, u bolničkim sredinama zabranjene posete, pa ono što se tiče kolektiva je neophodno da se, eto, sada su đaci na raspustu, ali u predškolskim ustanovama je neophodno, samo da podsjetim, da to neko vlažno čišćenje, te mere dezinfekcije, provetravanja tokom dana, to važi i za škole kada krenu. Što se tiče bolničke sredine, za zdravstvene radnike da se pridržavaju tih zaštitnih mera, odnosno mera za sprečavanje širenja virusa gripa, nošenje zaštitne maske, zatim takođe strogo zabrana posete, takođe provetravanja, dezinfekcija u ovim uslovima. I ono što se tiče porodičnog domaćinstva, znači da se ostaje da se miruju ukoliko neka osoba oboli, da se poštuju te mere respiratorne higijene, da se prekrivaju usta i nos kada se kašlje i kije, da se to odlaže na pravilan način, odmah da se baca ta upotrebljena maramica, znači da se peru ruke često, jer je moguće prenošenje virusa i tim nekim kontaktom, odnosno preko predmeta, najčešće kapljičnim, vazdušnim putem. To su te neke mere, ali pre svega je najbitnija ta izolacija, mirovanje, nošenje maske ukoliko je neko oboleo, smanjenje broja kontakata sa obolenim. To je što se tiče suzbijanja virusa gripa. Što se tiče sprečavanja, neophodno je da starije osobe, trudnice, deca izbegavaju, znači, te veće skupove, pogotovo u ovoj aktuelnoj epidemiološkoj situaciji. Ona je uobičajna, kažem, za period godina, ali treba izbjegavati te skupove gde je veća gustina smeštaja, gde ima obolelih, znači manifestacije, znači svuda gde je veći broj obolelih. Ukoliko se radi o osobama sa narušenim zdravljem, one treba da izbjegavaju takve skupove. Naravno, treba potpomoći organizmu da se tom nekom terapijom protiv temperature, znači sa dosta napitaka, takođe toplih, boriti se dosta vitamina C, boriti se protiv te temperature, protiv te glavobolje koja je prisutna. Naravno, ukoliko temperatura za 3 dana ne prolazi, veća je preko 38 stepeni, i ukoliko postoje problemi sa disanjem u smislu otežanog disanja, treba se javiti lekaru radi procene težine kliničke slike i eventualne hospitalizacije. Dakle, sada su ovi zbrinuti hospitalizovani pacijenti sa lakšom kliničkom slikom. Pa sa srednjim teškom kliničkom slikom. Samo pacijentkinje koje nišu, ili tako je, sa težom kliničkom slikom. Vi ste malo čas rekli da su temperature i kašalj uglavnom sada simptomatični za ovu sezonu. Bilo je dosta slučajeva ovako iz neformalnih razgovora, čujemo da ta temperatura ume da bude uporna. Koji je trenutak kada bi roditelji trebalo, eto da tako kažemo, da se uplaše? Rekli ste već, znači, oko 3 dana temperatura traje preko 38 stepeni, znači treba pokušavati, što se tiče nekih lakših kliničkih slika, temperatura do 38-37 sa 5, ukoliko se radi o blažoj formi bolesti, ukoliko već imaju iskustva roditelji pa daju deci antipiretike na osnovu ranijih poseta lekaru, ne treba svaki slučaj, naravno, lakše oblici da se leče, recimo, ali slučajevi gde je temperatura preko 38 stepeni, pogotovo 38 sa 5 i uporna je, treba, znači, uzimati antipiretike. Ukoliko je takođe kašalj uporan, opet u zavisnosti od stanja deteta, ukoliko se radi o detetu sa nekim oslabljenim imunim snagama, dakle sa već postojećim eventualnim bronhitisima, takvoj konstituciji, ili sa nekim drugim hroničnim narušavanjem zdravlja, treba se javiti lekaru. I kod starijih osoba takođe treba biti obazriv. Obavezno je javljanje tih hroničnih bolesnika, srčanih, plućnih, osoba koje boluju od šećerne bolesti. Dakle, oni se moraju javiti lekaru da bi se procenila, pogotovo ako imaju temperaturu preko 38 i kašlje, da se poslušaju, da se ima jedan uvid u nalaz na plućima i da se izvrši procena da li takva klinička slika treba da se hospitalizuje i leči, ili da se leči u kućnim uslovima uz uzimanje terapije koju naloži lekar.
Da, dakle, pored dece koja su, onako da kažemo, najčešće pogođene virusom, tu su, kao što ste rekli, i hronični pacijenti, starije osobe koje su narušenog negde zdravlja i imunitete koje bi trebalo takođe dodatno da se paze u ovom periodu. Da li ovaj porast temperature zaista pogoduje sada širenju virusa, kao što mi ovako međusobno laički volimo da kažemo, to tačno? Porast dnevnih temperatura. Da, virus ima pogoduje. Virus gripa nekako, on, da kažem, voli i neke hladne uslove, ali ostali virusi su prisutni u cirkulaciji, ali sama činjenica da se organizam izvodi iz jedno temperaturno stanje u drugo, da se stvara taj remećenje ravnoteže, naravno da pogoduje, znači da je organizam podložniji nastajanju tih infekcija, dakle iz toplu u hladno, te promene temperature od po 15 stepeni za jedan dan sigurno da narušavaju, znači, stanje organizma i veća je mogućnost podložnost respiratornim infekcijama. Rekli ste da su virus tipa AH1N1, AH2N2 i virus tipa B dijagnostikovani ovde u Pčinjskom okrugu. Koliko su ovi virusi opasni, koliko mogu biti opasni, koje su negde, da kažemo, odlike, osim ovoga što ste rekli, šta treba negde da upozori čoveka da možda negde se doveo već u neku situaciju koja može biti opasna po njegovo zdravlje? AH3N2 je, znači, drugi tip. Pa svi su oni sastavni deo u cirkulaciji. Uobičajeni i taj AH1N1 koji je pandemijski, on je više godine od 2010. sastavni deo cirkulacije, dakle on je imao neke karakteristike kada je bila ta pandemija. Sa godinama slabije, je li tako? Da, slabije. Dominira, što se tiče tih izolata i u Republici Srbiji, dominira AH1N1, međutim nekako se stiče utisak da ove godine bet tip virusa gripa, koji upravo daje te visoke temperature i kašalj samo bez promene na plućima, ima značajan udeo. Dakle, bez obzira što smo mi izolovali kod pet uzoraka dva AH1N1, dva AH3N2, odnosno jedan AH3N2 i dva B tipa virusa gripa. Bez obzira, kažem, naravno ne može se sve uzorkovati i laboratorijski potvrđivati, stiče se utisak da B tip virusa gripa daje tu sliku, dakle, sa tim visokim temperaturama, ali, kažem, na svu sreću, lakše su kliničke slike, manji je broj hospitalizovanih u odnosu na prošlu godinu. Još uvek se, kažem, je aktuelna ta situacija. Sada, eto, u stagnaciji ta aktivnost, da kažem, u odnosu na prethodnu nedelju, tako da, eto, moramo da pratimo tu epidemiološku situaciju i da primenjujemo te mere pored vakcinacije koja je sprovedena što se tiče odraslih osoba, pošto su hronični bolesnici uglavnom zaštićeni, znači svi koji su bili zainteresovani za vakcinu, bio je dovoljan broj doza, javili su se, primili, oni godinama to čine, znači sve doze vakcine su potrošene, ali što se tiče radno sposobnog stanovništva, dakle, moraju se te neke uopštene mere prevencije primenjivati, znači pre svega izolacija, mirovanje, izbegavanje kontakata, mere higijene. Znači, to su neke mere kojih se moramo pridržavati da bismo izbjegli širenje virusa gripa. A što volimo uvek da kažemo, prevencija je najvažnija i onako zdrav jedan organizam, imunitet, da uopšte ne bi, da bi se on izborio zapravo sa virusom ako već dođemo u kontakt sa njim. Rekli ste, dakle, 561 u toku prošle nedelje, je li tako? Da. Koliko ukupno imamo od početka sezone? Pa negde u januaru smo imali oko 1500 i sad ovih 560, dakle oko 2000 obolelih od početka januara, znači od oboljenja sličnih gripu, dakle od gripa kada se potvrdi laboratorijski, gotovo, znači radi se o, svi ti slučajevi su oboljevanje od gripa. Naravno, to je, još uvek je sezona, kažem, za sada ne očekujemo neki nagli porast, ali treba pratiti epidemiološku situaciju, videti kada se desi povratak đaka u školske klupe. Vi ste već rekli otprilike koje su to mere opreza, mene sad zanima još što se tiče koronavirusa, da nešto prokomentarišemo. Znamo da je on zaista i još uvek nepoznanica, da tako kažemo, ali ima li potrebe za strahom ovde kod nas? Ljudi se normalno kreću, znači putuju u svetu. Mi, eto, imamo jedan slučaj koji je došao iz Kine, njega ćemo staviti pod zdravstveni nadzor.
znači dobili smo rešenje graničnog sanitarnog inspektora sa aerodroma, mi ćemo pratiti njegovo zdravstveno stanje, znači nema razloga za neku zabrinutost, zato što se rigorozno primenjuju mere postupci, znači sa bilo kojom osobom koja dolazi iz Kine ili iz neke druge zemlje u kojima ima koronavirusa, znači kao što su i prethodnih dana dolazili ljudi iz Kine, pa se drže po zdravstveni nadzor te mere opreza, znači postupa se u skladu sa uputstvima koje daje Institut Batut i Ministarstvo zdravlja. Za sada kod nas nema, kažem, nekih razloga za zabrinutost, znači sve se drži od strane zdravstvene službe pod kontrolom, primenjuju se mere ukoliko je potrebno, znači mere laboratorijske dijagnostike takvog slučaja, vrši se epidemiološke ispitivanje u smislu da li je osoba imala kontakte u tim područjima, kažem najbitnije je to, prati se zdravstveno stanje takve osobe koja se vraća iz tih krajeva, znači ona ne mora da ima simptome, ali se stavlja po taj neki zdravstveni nadzor i javlja se zdravstvenoj službi i ukoliko postoje bilo koji simptom koji može ukazivati na respiratornu infekciju, odnosno na koronavirus, onda će se adekvatno postupiti, takva osoba će biti izolovana u posebnim sobama za izolaciju infektivnog odeljenja, ukoliko je teža klinička slika, bit će upućena na infektivne klinike, kod takve osobe će biti sprovedena laboratorijska dijagnostika, odnosno dokazivanje novog koronavirusa, znači za sada nema razloga za zabrinutost, jer ništa ne može da promakne kontroli, znači adekvatno je postupanje od strane sanitarnih inspektora na aerodromu Nikola Tesla i od strane epidemiologa Instituta Batut i naravno po njihovim instrukcijama svi zavodi u Srbiji, pa i naš zavod rade na tom problemu, dakle na problemu držanja pod zdravstvenim nadzorom osobe koja je boravila u tim predelima, prati se zdravstveno stanje, bilo koji simptom da ukazuje, takva osoba se upućuje na izolaciju i lečenje u odgovarajuće zdravstvene ustanove. Rekli ste jedna osoba, to u Vranju imamo jednu osobu koja stigla iz Kine. Da, koja je putovala tokom današnjeg dana, znači tokom jučerašnjeg dana smo dobili rešenje sa aerodroma Nikola Tesla. Mi ćemo, znači, tokom današnjeg dana stupiti u kontakt sa tom osobom i pratit ćemo je narednih 14 dana, vidjet ćemo o čemu se radi, da li je bilo kontakata, znači, prilikom njenog boravka u Kini, znači, došla iz Republike Kine, pa ćemo u skladu sa zdravstvenim stanjem postupati. I na aerodromu se preduzimaju sve mere, tako da verujem da je prošla tu kontrolu. Da, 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 ta osoba je prošla tu kontrolu, dakle, mi ćemo je samo držati pod zdravstveni nadzor. Hvala vam što ste bili gost jutarnjeg programa, pa vidjet ćemo se još, evo, sezona do kraja februara je aktivnosti gripa i oboljenja slične gripu, tako da pričat ćemo naravno o ovoj temi da podsjetimo naše sugrađane šta sve treba da znaju. Hvala vama. Bio je to dr. Slađan Stanković, epidemiolog iz Zavoda za javno zdravlje u Vranju, a mi nastavljamo dalje sa programom.